Javili su se oni koji su prepoznali rituale koje Đuričićeva izvodi. Anđela Đuričić izgleda pokazala da je spremna na sve da bi zadržala Zvezdana Slavnića, pa čak i da se navodno koristi jezivim vrađbinama. Ona je šokirala celu naciju kada je počela da izvodi rituale koje su gledaoci koji se razumeju prepoznali. Pre svega izvela je takozvani ritual ljubljenja na nogu, onda ritual za vlastite nokte, a nakon toga je počela izgovara jezive reči koje lede krv u žilavama, piše Republika RS. Naime, Crnogorka je dosad krila da zna da koristi crnu magiju, ali kada je u pitanju Zvezdan, ona se navodno služi svim i svačim da bi ga zauvek vezala za sebe, što je sada u ovim obredima i činila. Anđela je prvo ljubila Slavnića, a potom sekla nokte i stavljala ih u njegovu hranu. Ljudi koji su prepoznali ovaj obred odmah su sudili Đuričićku da se bavi zastrašujućim vrađbinama. Ona je prvo mazila Zvezdan, izgovarala neke čudne reči da bi potom zažmurila opet iste reči ponovila. Nakon toga ga je vukla za prste da bi ih na kraju sa sve nogom i znate već šta. Anđelo očigledno zna i upućen je u vrađbine, budući da je ovo što je izvelo javnosti mnogo opasno. Time je pokazala da je bolesno zaljubljen u Zvezdan i da je spremno bukvalno sve da uradi i što se kaže da gazi preko mrtvih samo da bi njega zadržala za sebe. Videli ste koliko puta mu je ponavljala da ona želi da mu čuva garderobu, znate zašto? Pa da bi i to odradila obred s njegovim stvarima, opasna je, kaže bivša Anđelina drugarica koja otkriva da su sada stvari mnogo jasnije budući da je razne predmete zaticala u njenoj sobi.